bitno i važno je zaista u ovom trenutku napomenuti da se Zlatibor, da je Zlatibor važi za jednu bezbednu destinaciju. Mi, lokalna samouprava opštine Čajetina, je zaista uradila sve što je do nas da se pridržavamo zapravo svih mera i da sprečimo širenje koronavirusa. Lokalna samouprava je takođe i smanjila, redukovala svesno kapacitet broja putnika u kabinama gondole, tako da otkazane su manifestacije za nas i pršutijada i sabor lovaca koji su trebali da budu, tako da smo se zaista onako odgovorno ponašali, a ja u razgovoru sa mnogim hotelijerima znam da su se poštovali i u ugostiteljskim objektima i u hotelima sve mere, da je bio dovoljan broj i sredstava za dezinfekciju, da su neki hotelijeri smanjili svesno svoje kapacitete kako bi redukovali gužu u svojim restoranima, promenio se i način služenja pansionskih obroka u samom restoranu, tako da su sve te mere doprinjele tome da se Zlatibor osjeća kao jedna bezbedna destinacija, jer je cilj nama bio da turisti ovde putuju bezbedno, ali da se i meštani Zlatibora osjećaju bezbedno.